Ilda Šaulić otkrila je našoj ekipi kako je nastavila tradiciju svog oca. Ilda Šaulić pokazala je da bez bavljenja sportom ne može da se očuva linija, pa kad god oseti da se malo više opustila, sport je tu da se ponovo vrati na svoje. Nije dosta nikad, pogotovo ja kažem prosto s godinama, ja to za sebe volim da kažem, uvek čovjek treba da radi na sebi, ali sad su to već onako preke potrebe, što mi se reklo, da se vežba, da se bolje osjećam i imala sam jednu pauzu, boga mi od par mjeseci, sad sam ponovo krenula i super mi, iskreno super se osjećam, mora čovjek da vežba, mora da radi na sebi i prosto onda bolje izgledam, bolje se osjećam. Sve mi je nekako lakše, tako da bez sporta nema ništa. Kad već pominje godine, da li je od onih žena koje primećuju kako godine prolaze ili se drži one čuvene, godine su samo broj? Pa prolaze, da ti kažem iskreno, i u mom slučaju kažem nešto, ono što mi je bilo lakše pre 5, sad ipak malo treba više truda, ali dobro, ipak čovjek kada je svestan toga, onda ni to nije problem. Nakon što će proslaviti rođendan u Beogradu 8. decembra, ona će odmah spakovati kofere i krenuti na turneju po Kanadi i Americi. Biću u Kanadi za novu godinu, u Montrealu. E, posle toga ćemo biti u Chicagu 6. januara, 13. smo za srpsku novu godinu u Vašingtonu i reprizu u Njujorku i vraćamo se u Beograd. Stani dušo da te isprati, stani preklinjem te ja. Poznato je da je tamo pokrenula teniski kamp za decu, pa da li se to nastavlja jer sudeći prema fotografijama ima uspeha i na tom planu. E, biće to ali na proleće i leto, tako da tad kad krene onako lepše vreme, tad se ponovo družim s dečicom tamo i radujem se zaista. Njoj život na dva kontinenta ne pada teško, jer uživa radeći ono što voli, pa je spojila lepo i korisno i može da uživa i u sportu i u muzici. Slažem se, to sve si lepo rekao, Žiko, zaista baš je onako to, ja to tako i doživljavam i onda mi to valjda lakše i pada sve. Prosto ja volim da putujem, volim Ameriku, negde smo se tamo već onako udomaćili, što se kaže. Neke lepe stvari se i tamo dešavaju, tako da volim da to onako napravimo, taj jedan lep balans između Srbije i Amerike i za sad to boga mi lepo funkcioniše. Nastavila je tradiciju koju je imao njen otac, a to je da uvek napuni svaki prostor u kojem peva, u što smo se i sami uverili u mnogim beogradskim kafanama i restoranima. Hvala ti lepo, drago mi je što si to rekao i izuzetno se radujem što eto se ukazala prilika da uopšte radim u Beogradu i u Skadarli, ponovo ćemo se družiti 8. decembra, ali ovo što je eto danas gde smo se okupili, ovaj divan restoran, sport, eto prvi put ću nastupati ovde, sada u sredu i tome se izuzetno radujem, tako da iskreno mnogo je lepo kada radiš u svom gradu. Meni se to jako dopada i kao što si rekao, uopšte taj kafanski stil meni negde je blizak, pevaju se dobre pesme, kvalitetne narodne pesme, tako da i kažeš eto hvala Bogu, bude i naroda, bude lepo, bude veselo i drago mi je da je tako. To ćemo sigurno prebaciti za sledeću godinu. Obećao si, obećao si, obećao ti. Stalno se ponavlja da se kafanski duh ponovo vratio na ove prostore, jer su ljudi željni dobrog provoda uz muziku. Pa jeste, pa ja mislim da je Skadarlija definitivno i mesto za to, tako da bar onda kad ja razmišljam kad sam bila klinka i kako uvek to nekako bila bohemska četvrt u Beogradu, u Skadarlije i da su se tu pevale, mislim prvo dolazili ozbiljni pevači, mogli tu da nastupaju i prosto onako ta jedna atmosfera, kao što si rekao, volim tu prisnost sa ljudima, da si nekako blizak, da se osjećaš, da kad vidiš da ljudi reaguju, koje im se pesme dopadaju, tako da mislim da to nije atmosfera ista kao što je diskoteka ili neki klub, tako da mislim uz dužno poštovanje i tamo se ljudi vesele, igraju, pevaju, to je naravno drugi repertoar, ali ovo je nešto što je meni blisko. Ilda ima i svoj specifičan stil oblačenja. Koliko je to uticaj mame Gordane, koja je takođe uvek pazila kako će se pojaviti u javnosti? Hvala ti, pa iskreno, to sam ja. Ja volim da oblačim lepe dugačke haljine, volim da budem elegantna. Prosto to je neki moj stil koji je bio i pre bavljenja muzikom. Uopšte, kad sam počela javno da se pojavljujem, prosto to je neki moj stil koji je bio meni blizak i ja sam samo u tom pravcu nastavila. Tako da je to i dan danas i eto, Bogu hvala, to se ljudima dopada. I treba biti drugačiji. Koliko god je Šaban svoju decu ranije držao daleko od medija, jer nisu želeli da se eksponiraju, Ildina ćerka Ema će po svemu sudeći biti deo show biznisa. Potpuno da ti kažem, eto viš šta ti je genetika, čudo. Tako da ona stvarno voli i muziku, voli da igra, voli da peva. Tako da vidjet ćemo kako će ona to u buduće, ja kažem, ajde sad još mala, znaš pa deca kad su mala, mnogo su opušteni, sad kad porasta, onda može malo da počne da se stidi, što ja zaista
zaista ne bih volela. Volela bih da ima tu razdraganost i dalje i da bude tako opušteno, zato što mislim pa ništa lepše nema od muzike i od pesme. Tako da vidjet ćemo. Ako bude želela, možda danas, sutra time da se bavi, moju podršku će sigurno imati. Obećao si, obećao.